Pa šta sad ćete ponovo da ih nameštate? Jeste ih videli? Dobro jutro, pa gde? Evo sad sam bio. Pa od jedno 100 metara pa do tamo, 18 komada. A kako ste ih vi, koliko su duboko bile postavljene? Po 4 cm. Pa kako to može da se iščupi? Kako, pa oni nemaju drugo raboti, krlju. I... 18 njih? Pa oni ni rekao što dovedi mosak. Ne, eno malo dalje, jedno 100 metara dalje. Sve su dole bačene na dole na kej.